evo vaše omiljene televizije Agit Pop, u Čerđinima u Merenci. Dakle, ovo je august 2011. Došli smo na Bienale da vidimo malo šta se događa i ko je šta izložio u nacionalnim paviljonima. Posle ćemo da odemo do Arsenala. Govorili smo među vremenu o tome šta su paviljoni, šta su Arsenali. Ovo je već neki deo postavke. Bienale u Veneciji je najvažnija taj jedan od retkih dokaza našeg postojanja, ono što piše Jugoslavija gore, i to se neće menjati koliko deluje na venecijanskom bienalu, možda ovdje se menjaju ove ove slova i da se to naziva ovako i onako, ali će ovo ostati, jer ako hoće da to nestane, morat će da ga sruši. Eto, tako piše Jugoslavija, onda vidite ovako da su malo neki kukasti krstovi u tome. Evo nas u srpskom paviljonu i dalje je, dakle, gore piše Jugoslavija. To je vjerovatno jedino mesto na svetu gde i dalje piše Jugoslavija, koliko je dobro ovaj, to napisano u kamenu i ne vjerujem da će se ikada promeniti. Raša Teodosijević je dobio, kao što vidite, dobio mi kredit nagradu za ovaj paviljon. Ja mislim da je paviljon super, da je vrlo zabavan. Ovaj, stranci koji ulaze ovdje ne izlaze odmah, snimaju, mislim da ih to sve zanima. Čak i jako je, ovaj, jako je dosta stvari na ćirilici. Ovdje vidimo našu fundamentu, dakle sve ono što nam je poznato od njega. Bog čuva Srbeno i ona mala njegova, ona pidžamica. Dobro, konačno smo nekog novog poslani na Bienale i to stvarno, ja mislim, urodilo time da imamo jedan od, evo, ono što sam do sad videla bolje. Thank you.